I pozdrav svima, ljudi Vukašin TV05 ovdje, dobrodošli u novi klip na mom kanalu i danas ćemo igrati nešto što baš odavno nismo igrali, a to je Minecraft preživljavanje. Zadnju epizodu sam izbacio u januaru prošle godine, evo sad ću ponovno da snimam. Što je sviđa? Ok, dobro se smanje. Sad, ovaj krov na kući koji sam primetio da sporo vredi, pošto tad je malo više kočeva da do sada na neregistranom bagiru neću snimao. Da su te od prije epizode, da, i onda sam to. I ova vrata sve ovo nisam, ovo između epizode, nego ja sam jutro snimao klip, ali pazite što se desilo. Ja sam ovako stalno stavljao pauzu, ne znam zbog toga sam jednostavno slučajno jednom ovako prekinuo snimanje. Pa zato, i slučajno sam se meni prekinuo se, nisam ono do kraja završio, pa zato sam nisam ga izbacio. Evo, još se u tom klipu, jedan creeper mi je ovo uništio. To ću pokušati nekako to da vrati tačno kako je bilo pre. Ok, uspio sam. Krevet tu ću jedno da dodam. Još jedan velik čest, tako hoću da mi krevet bude ovdje, a ovdje velik čest. I da zameni pod sa daskom od hrasta, tako je lepše. Prvo mi trebaju ovdje. Ok, nemam bunu. Tako da idem oni pa nešto sam, da sam znači četvrti, zori pa da vidim ono nema. Prošli put u tog klipu što nisam ispatio nije mi bilo. Čak sam još malo i kopao u tom klipu i ne izrazio sam jednu pećinu. Tu sam vidio. Mislim sam nešao na pećinu u onom mom rudniku, nego sam našao ovako pećinu. Ovdje imam po košku samo, ne znam. Evo ovdje se penio da bi mogla lakše da se pronaća. Ali bolje ovako. Čak sam jednom lipu u lavu zbog ovoga, kad se ne vidi ovdje ispred. I dalje mi je primjerio. Ne. Ok, jedna vuna, treba mi još dve za krevet. Ajde da pompira džabeljik od kada je tu. Neću sve. Malo nešto. U redu. Da, ja mogu još dve opcije znači. Da je Bože da se ne izgubi. Jes, tamo ima i krava, nisam ih vidio dobro. Moći ću ovako napravim bače da pomuze mleko pa da napravim i tosta, no mislim i jedna tosta kubitnića. Ok, imamo tri vune, sad možemo krevet da napravimo. Kad nađem kuću. Ok, evo našao sam kuću. Sad možemo krevet da napravimo. A što mi ne zbira ovo što se vidi mako. Ajmo se vidi ovako. I sam ću da vidim još jedan veliki poček. Ok,
imam da pokupim još malo pjeska pa da ga skrećem pa da... Ok, nema tako. Dobre staklo pa da staklo napim prozor i da stavim na kuću. Sve mi se ljudi. Sve mi se malo stavio da hvala da ih kod se vjetno snimanje. A ovo ljudi u koji znam da mi se neće vjetno da... Ali, sad i 14, to ću sada ispeću. To je. Ok, biti kultinovano. No, to je to, back to game. Ovo zemlje ću da sklonim, neće mi što je da bi se penjem da bi na pravi kod pošto je skoro napravi. Aha, da, u stvari nije mi trebalo, ja nisam ni znao da imam ovdje. Tako da ću sada napraviti prozore. Ovdje danas ću stoki. 32. Čekaj, hoću da mi bude ovo na stranu. Ja skinu se mi pak i od dobro kafe ću da je vrati. Ma dobro, ovo će kasnije da popravim. Evo, on u mojoj glavi sam izgoreo. To kad nas nima nije zupadio. Znači, zato što se vratno jasno prukriti na njih, zato što sam puno stavlja pauzu, i mi sam slučio da ti su samo F12, od toga nisam bilo. Baš dosta ovih rastova. Sada se pojmo ovu kut lenkove, hoćete za ovu kut lenkova. Još nekoliko. Jom, to sam endermen, ali dobro, neću u oči da ga gledam. Okej. Ok, ja moram sve što ću te ovdje lijepo. I još ti je zlak, evo, ovog sepredi. Thank you.
i tamo, znači oni tamo bili jedan vikend da bi došli do svoje kuće. Sad će još malo mraka da pade. I mislim sam ja u svojem, ja u ovim zubom manjka dužljanja, ja se uopšte nisam bolio ono kad bi na... Ali dobro, jednostavno lepo. To će osnovan pa ću odspavan pa ću onda da zameni bodice da se hrasti i u onom podrumu zamišljao sam jako više ne živim u njemu. Kao što živim 15 dana prema da se napravio kuću. I znači što pošto najviše tako da skinem vrat od smreki da idem s pruskrita i da stajem u ruku da vratim. Nije bag nego to. Ajde, brožnik se napravi krst, ne želim da me ubijete me. Zajde ovdje, kad mi neće bliže. Ok, dobro, nisam čuvali što bliže, mogu se spavati. Raketa, sam mislije. Malo fali da mi proši ova vodena sekira. Hvala vam se naravno da još jedan se nije prekinulo. Htio se vratno dobro, ja ću se popraviti. Sada ne dođe neki kriper da mi je. Imati dovoljno ropi plenkova i venta nije pun. Pa dobro. Da, ali nijem dobro, gdje sad ćemo biti. Znao se da nijem dobro iz ovog. Možda ona beba zombi, pošto ovaj veliki zombi je gori kad je dan. To je kao opet u zoni, zato nekaj veći biti zaštitio. Da bi se onda vratim vrate, da su. Tako. Već
neće da će onda stane u prozor, ne? Okej. Okay. Na kuće nema neke detalje, ali dobro je to prva. Idemo sad malo da kopamo. Ne znam kako se opremio, da se ne pripe vrste. Ajde, ovo. Znači, kako će se dobiti gore u travu. Ne znači da vam popišem koliko sam kopio to klipu gdje u stjepe kopije. Evo ovako se kopa, ne znam da mi je dobro ovako kopanje. Evo dobro. Ako mi nađe ime, neko peće oveći vamo, ako mu ne raširi i tako dalje. Ako nisam razumeli što je klipu, ja ću to da... Neka, vidjet ćete to kad ne budu ako ne bude mogo. Ovako da neđem na neku peći. Ovdje sam išao na drv. Zlato korisno, kad budemo išli napadna zmaja, možete ćemo dati na zlatne ambike, mada ja to još ne znam kako se tačno prave. Stavite zlato, pomogu ne znači. Nemam dovoljno mesta. Pa je zatim ovaj će ukrati kretni table, pošto ne mogu sad da se vraća. Zabacite se li ono mjesto, pa ovako. Hajde jaje, bundeva neka je vrata, ovdje je bilo zemlja, ne treba mi ovdje Rotten Flash, Granny, Diorite, Endersite, ajde malo ovo kamenje. Ajde pesak, vrata mi ne treba mi vodika neka je. Ajde glass, ovdje je inspection, ajde napraviti ovdje jedan šporet. Jabuka neka je, mogu to da pođem kad budem glavna. Majte, možete, jedinite. Treba će mi možda sadim, ali dobro, moći ću to. Jednako vam pošto trava, kad kopite travu, ono. Ono onako ne blok, nego ono, znam što što mislim, dobi. Znači da, mislim da ću biti puajla kad budem se ovdje stekao. Pa neka poče da postim birch i oak sapling. Da, i ovo je nekaj. Nju ćemo možiti. Baš posle dugo vremena vozim na baš ovaj svijet, da se vidite kranje i snimam. Dobro, uglavnom smo na kući, bilo je malo duže.
I evo samo što je krat ne pukao, ajde već da pođemo ovaj tu. Mislim, hvala nam sam polima, jer on baka kalajde već. Ljudi, to je to što se tiče ove epizode, ako se dopala, lajkujte, šerujte, napišite neki komentar i subscribe se na moj kanal. A mi se vidimo vrlo uskoro. Pozdrav!